Od 2020. godine dve porodice, Henčijar i Lakić u Kaću, bave se uzgojem gerbera. U Srbiji ih ima samo pet, oni su jedni od njih i to vrlo uspešno rade. U dva plastenika više od 7000 gerbera različitih boja. Slika govori više od reči. Interesantno je što se oni noću skupljaju i kada svane jutro polako se otvaraju kao suncokreti i okreću se ka suncu. Neki prosek koji bi trebao da bude, ako su idealni uslovi, jeste neka 2 do 3 cveta mesečno po jednoj sadnici. Ali to nekad bude više, nekad manje, ali to je neki prosek godišnji, da kažemo. Uzgaja se isključivo u staklenicima i plastenicima sa grejanjem. Kako kažu naši domaćini, proizvodnja gerbera nije mnogo komplikovana ako se obezbede specifični uslovi koje zahteva ova biljka. Međutim, počeci nisu bili laki. Dosta toga još nismo znali, nismo ni imali gde da naučimo, pročitamo, istražimo. Nema kod nas u Srbiji možda svega 4-5 proizvođača gerbera, ali iskustvo je ono što je najbitnije i što dok sam nešto ne prođeš, ne vidiš kako, šta, zahteva baš onako prisutnost, bez obzira koliko je, nije toliko ni težak posao, ali zahteva baš prisutnost svakodnevnu i nema neradnog dana, nema praznika, vikenda da se ne dođe, da se ne obiđe, da se ne vidi da li je sve u redu. Iz početka stvarno nismo ništa znali o gerberu. Ja čak nisam imao ni predstavu da se taj gerber toliko i troši. Evo sada mi imamo 6000 sadnica i nekad nam fali cveta na tržištu, ne možemo da postignemo, da je to nešto nevjerovatno. Što se tiče samog početka, dosta nam je pomogla zaštitarka naša, inače Kaćanka. I ona je sama, mada je završila fakultet zaštitu bilja, sama je ušla u taj, zavolela ga i ona je počela da istražuje zajedno sa mnom. Tako da, priznala mi je sad da sam ja nju nadmašio, mada nemam fakultet. To mi je jednom priznala. Najbolje vreme za sadnju je period na početku proleća, zato što se cvetni pupoljci formiraju u vreme kad ima najviše svetlosti, koja je najvažniji uslov za obilno cvetanje. Sadnja u nivou površine zemlje je prevaziđena zbog opasnosti od bolesti korenovog sistema i nemogućnosti njegovog zagrevanja. Danas se gerber gaji uglavnom u kontejnerima ili na stolovima sa gustinom sadnje 7-8 biljaka po kvadratnom metru. Imali smo problema na početku kad ste me pitali kako i šta. 4300 sadnica smo zasadili, krenulo je to lepo, počeo sve da se bere, došla zima, malo kasnije smo uradili grejanje. Sledeće godine, februar mesec, nema lišća, nema cveta, gotovo je. Zovnem brata koji nam je pomogao, u tome ušao u plastenik i kaže uzmi to sve i pobacaj. Kako pobacati, tek nabavili. Deca isto pogledala, otišla, ja seo tu na stolicu, gledam, razmišljam i izvadio sam koren biljke napolje i pogledao, vidim da je on počeo da trune. Dođem na ideju da pokušamo da svu taj substrat koji je inače od kokosovog drveta, sve to da povadimo, dođemo do zdravog korena, zasadimo biljku ponovo i evo, hvala Bogu, uspjeli smo. Evo, ja ću vam sada na kratko pokazati i izvaditi, da vidite kako izgleda, evo, vidim. To je sam. I evo, ovo je to koje njega drži u životu i unutra. E, s vremena na vreme, otprilike jednom mesečno, ja to par saksija izvadim, pogledam da vidim, inače ima dosta preparata s kojima se oni prehranjuju, ima leutar koji najbolje održava koren mu u životu i zato je ćerka zadužena, ona je, ja sam uglavnom za proizvodnju i da im spremim da imaju da prodaju. Sve zahvaljujući rođaku koji nas i uputio u taj posao. Nismo nešto preterano puno znali o cveću. Ja sam završila ekonomski fakultet i radila sam na jednoj berzi poljoprivrednih proizvoda i vukla me ta neka proizvodnja i poljoprivreda. I onda je on došao sa tom pričom kako je to interesantno, kako može, kako nema, ima tražnje, ima prostora na našem tržištu i zahvaljujući njemu je baš to bio gerber. Ja i sestra smo zajedno krenuli u taj posao i pomogle su nam dosta i subvencije od države. Konkurisali smo odmah te prve godine za izgradnju plastenika, kasnije smo uveli i grejanje, nakon 2 godine smo podigli još jedan plastenik.
i tako malo po malo, pa sad vidjet ćemo. Od sadnje do prvog obilnijeg cvetanja obično prođe oko 3,5 meseca. Posađen u maju i junu, gerber ima glavno cvetanje od avgusta, septembra pa sve do kraja novembra. Gerber je jedan od 5 cvetova koji se najviše koristi ne samo u Srbiji nego u celom svetu u aranžmanima i lepo su prihvatili, da kažem, kupci našu proizvodnju zato što je domaća proizvodnja ima prednost jer dobijaju svež cvet. A prilikom uvoza, jer 90% cveća se nabavlja iz Holandije, taj cvet prelazi određeni put dok ne stigne u Srbiju, pa iz Srbije još po cvećarama, pa zna mnogo brže i da propadne, a ovako sveže ubran sigurno može da traje 10 dana minimum, ako ne i više. Gerber je jako lepa i interesantna biljka, to jeste cvet. Kad čovjek uđe u plastenik i pogleda ga, misliš, to je jednostavno. Zaliješ ga, ubereš, prodaš i gotovo. Ne, nije tako. Ima jako mnogo posla oko njega. Zahtjeva jako veliku negu, što je najbitnije kod njega. Cvet je takav da svaka sorta je za sebe, a sorta je po bojama. Jedna boja zahtjeva da ima više prehrane, više vode, druga zahtjeva da bude malo suvlja. I ceo proces proizvodnje je u stvari se zasniva u tome da moraš biti ovdje prisutan 24 časa, moraš paziti, gledati, vaditi biljku napolje iz saksije da vidiš kakav je koren. Jer koren biljke gerbera treba da bude beo. On ima glavno svoje korenje i ima male sitne žilice okolo cele saksije s kojima se ona hrani. Najpre se kod biljke gerbera može primetiti da nešto nije u redu preko lista. List je taj koji kaže sve o gerberu. Ako je lep, zelen, nežan kad ga ovako povučete, onda znači da je sve u redu. Čim je list malo rapav i počinje da klone, znači da nešto nije u redu, nešto mu hvali. U Holandiji, koja je glavni proizvođač gerbera, kod njih je to regulisano na neki drugi i moderni način, sam sistem zalivanja i sve. Mi se snalazimo ovdje kako znamo i umemo i kroz neko iskustvo, kroz ove 4 godine, meni se čini da mi sada ne treba ni kompjuter, da ga imam u glavi i da tačno znam kad, u koje vreme i šta treba biljci. Obično deca kad beru cveće, pošto ja uzgajam ga, podignem ga i verujte da mi je nekad teško da ga uberem. Žao mi. Kako zalivati? Pa imamo sistem za zalivanje i zalivam ga kap po kap. Biljka kao biljka, pogotovo u letnjem periodu, otprilike svaki sat i po vremena danju ga zalivamo. Sat i po do 2 sata. Znači da mu treba dovoljno vode i na ovaj plastenik na 4000 biljaka, on za tih ceo proces zalivanja potroši negdje oko 500 litara vode. I tako svaki sat i po vremena. Prilikom zalivanja ima 3 vrste zalivanja. Ima 2 puta na dan, u letnjem periodu se zaliva samo čistom vodom. Jedno zalivanje ide sa kalcijumom, a ovo ostalo ide sa svim ostalim mikroelementima koje su potrebni ovoj biljci, od gvožđa pa dalje. Ali kažem, još jednom ponavljam, list je taj koji je merodavan da je biljka ispravna ili nije, da li joj nešto treba ili je zadovoljno. Gerber je cvet koji je dosta zastupljen u cvećarama i prilikom kreiranja aranžmana, tako smo se i opredelili da njega uzgajamo. Rođak jedan nam je dosta pomogao u tome, koji je se bavio proizvodnjom već godinama unazad. Imali smo ideju nešto da započnemo ovdje na ovom pačetu zemlje koji je mama još donela u miraz. I razmišljali smo šta bi to moglo da bude, da opet bude isplatljivo, a da, da nije nešto uobičajeno kod nas na tržištu. I tako smo došli na ideju da podignemo plastenik i da krenemo sa proizvodnjom gerbera. Oni sadnice smo uvezli iz Holandije, kao i supstrat u kojega sadimo. Radi bržeg bokorenja 2 nedelje posle sadnje potrebno je održavati stalnu temperaturu vazduha i supstrata. Potrebna im je određena prihrana. Mi to kroz sistem za navodnjavanje pripremamo tačno ono što je biljci svakoj potrebno. Ima više sorti i svaka sorta
je malo drugačija, neka voli više vlage, neka malo manje. U letnjim periodima navodnjava se i po, ne znam, 6-7 puta dnevno. Vole dosta tečnosti, ali opet treba biti i umeren. A sad što se tiče sunca, ono je glavni izvor života i kod nas ljudi i biljaka i životinja, tako da kad dođe zimski period, iako imamo grejanje, nema dovoljno svetlosti, tako da nema onda ni cveća u tom periodu. Od sredine februara staklenik se zagreva na 18 stepeni i pojačava zalivanje. Sam gerber voli svetlost, a ne voli jaku svetlost. I u letnjem periodu, već tamo negde početkom maja, stavljamo ove zelene zasane koji smanjuju svetlost i prelamaju sunčeve zrake da ne udaraju direktno u cvet. Kada prođe ovaj letnji period, dolazi zima, imamo agril, to je isto specijalna platno koje se stavlja sa strane i odozgo da zaštiti samu biljku u zimskom periodu. U zimskom periodu imamo grejanje, na pelet grejemo i temperatura u plasteniku u zimskom periodu ne bi smela da bude ispod 5 stepeni. Mada može da bude i na nuli, ali je to već onda malo velik rizik. I sam sistem, evo vidi se, ovdje može da se primeti, je sproveden i on greje unutra saksiju da bi biljka imala, ono što je najvažnije kod nje u zimskom periodu, biljku iz zime u proleće izvući zdravu. Zdrav koren, ne treba se bazirati na cvet. Bude tu i cveta malo slabijeg, ali ako ga izvučeš kao koren i kao list zdravoga, mi smo to prošle zime uspeli i evo, hvala je Bogu, sad smo prezadovoljni. Ljubav je ta koja je mene barem privukla ovdje da pomognem deci oko uzgoja gerbera i verujte mi da jedva čekam jutro da svane, da dođem, da ih obiđem. Dešava se kad uđem u plastenik koji je dugačak 100 metara da onu zadnju saksiju vidim kako izgleda i da primetim ako nešto nije u redu. Mnogi pitaju da li ćemo imati još nešto od sveća, za sada je to jer gerber dosta iziskuje onako i ima širok spektar i boja i mislim da je dovoljno se skoncentrisati na jedno da bi to bilo kako treba. Ovaj cvet koji osvaja leti se bere 3 puta, a zimi 2 puta nedeljno. Prinos cvetova sa jednog busena za godinu dana je 15 do 25, a po metru kvadratnom može da se ubere 130 do 180 cvetova. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.